upravo ono kada Marko Dabović govori o krizi morala, Belačević kaže: najveću uslugu činit ćeš narodu, umesto da dižeš krovove u kuća, dižeš duhu naroda. Festival Fabula, 30. i 31. avgust, jezero Očaga, Lazarevac. Kođi Nebojša, deca loših muzičara, Ateist Rap, Sharks, Snakes and Planes, Bolesno Štenad, Učuti pas i mnogi drugi. Ovako uvek dobijem neku nadu, taman se pomirim, mora da pobedi glupost i sve to, znaš. Mislim, tako ide Fabula. Mora da pobedi glupost i sve to i onda se desi ovako nešto, ja pomislim, možda pobedi i pamet. Nadam se da su svi bili dobri večeras, da vam je bilo
bilo gotivno. Mi znamo da je ovo prva godina ovog festivala, ali će biti svake godine bolje. Tu su bili bendovi, ja znam iz Lazarevca, Čuti, Pasor, ti i pre toga još neki bendovi, pa su bili sa nama isto Sharks i Snakes i Aeroplanovi nad Beogradom i Kanda Koženevića i cela ekipa za prvu godinu i bio je onaj prethodni dan, pa valjda se vidimo još nekad, ja sam u fazonu da se vidimo još nekad i nadam se da će tako da bude. Tako da pozdrav za sve je, vidimo se, biće tako.